Ja sam pre neki dan, po ne znam koji put, bio na stanici Sukovo i uvek kad vidim, evo iznad telefona kojim snimam, pokazujem našim gledalcima kuću sa kompjutera, to je onaj tekst, ja sam vam poslao juče, zašto je propala najlakša stanična zgrada na putu za Istanbul. To je istorijski spomenik pod zaštitom države, vi ste Zavod za zaštitu spomenika, direktor, šta ćete mi reći? Malo ću da ispravim, pošto sama stanica nije proglašena za nepokretno kulturno dobro i nije na taj način pod zaštitom države, ali da svoja spomenička svojstva svakako ima. Ne mogu vam ništa konkretno reći, jer kao i dobar deo stvari koje nisu zaštićene, pa čak i da jesu, mi nismo u mogućnosti da zaustavimo, jer su one u vlasništvu nekog drugog. U ovom slučaju mogu samo da pretpostavim da je u vlasništvu železnice i svaki vlasnik, da li nepokretno kulturno dobro, da li bilo koje imovine koje ima određeno svojstvo, makar i ne morala da ima, je dužan da se o tome stara kao jednostavno dobar domaćin. A mi smo tu, zavod kao ustanova, da pomogne, da propiše uslove, da da smernice ako dođe, nažalost u situaciji je problem, kada se bude u situaciji da se nešto sredi kako treba, da se dovede u neko prvobitno stanje, tu su kolege iz zavoda koje mogu da daju smernice i uslove i uputstva kako to treba da se radi. Sama stanica, video sam, svakako zaslužuje pažnju. Krenuli su radovi, ja mislim, na obilaznici, tako da je moguće i da železnica, to je bar bilo u najavi, da ta mesta krenu da sređuju i da to dovode u neko pristojnije stanje. Naravno, opet se vraćamo na istu stvar, finansije prva i poslednja, da bi to moglo da se dovede u neko, da kažemo, pristojno stanje. Ja sam ovu informaciju o istorijskom spomeniku dobio tamo od meštana, moguće da nije relevantna, ali ovo što vi kažete, to je takođe bitno, da ova zgrada, ova kuća zaslužuje brigu. Moram da priznam, ne samo ta, ali ukazali ste mi na tu stanicu, koje svojstva, rekli ste da ima i neku svoju priču sa da je oteo kralj i tako dalje. Apsolutno se slažem sa vama, s tim što kažem, jednostavno zavod kao zavod ne može da, nije vlasnik takve nekretnine, već on je vlasnik koji je, ja sam vas i pitao da li je železnica, rekli ste mi da niste sigurni da li je železnica ili neko drugi, sigurno postoji, znači ko je vlasnik i on jedini pozvan da, i jedini u mogućnosti da tu stanicu dovede u neko, da kažem, u neko bolje stanje. Ja bih voleo, očekujem, s obzirom da ste čovek koji je preduzimljiv, mlad čovek, ambiciozan, da možda pošaljate ekipu da ovo pogleda i da se borimo dalje, da sačuvamo. To je građeno tamo negde 1920. neke do 30. Kralj Aleksandar je tu boravio. Ja znam, ajde Italija. Tri kamena da nađu iz prošlosti, oni će da ograde i od toga da naprave spomenik interesantan turistima. Tako da, nadam se da se slažete sa mnom. Slažem se, mnogo toga zavređuje pažnju našoj zemlji što do sad nije. Mnogo toga se i pomaklo, moram da priznam, i dovelo se u mnogo poboljšanje što je bilo, ali daleko smo od završetka posla našeg.